Nešto me slabo vi podstičete u mojim nastojanjima da dokažem da je ljubav nešto što čovjek mora da stvori sam. Ako je to stvorio edukacijom, onda to više nije ljubav, nego veština. U mom poslu se uči samo gluma, jer je to veština. Šta? Zamenio? Šta je to meni? Ne, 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 ali ako ljudi uživaju ono partnera u tom, on se smatra tako psihijatri, seksolog, postoji. Uprost, uprost, što kaže to kao da nije, da smo mi sada napređujemo nešto i da treba i seksu naprediti, a zaboravljamo da su prošle preko ove planete jedna civilizacija mezopotamska koja je upravo propala kad joj je seksualna obsesivnost poslala Sodoma i Gomora, tako se i kaže. Rim je prvi znaci propasti Rima su upravo bili u opsednošću seksu.